Starting tebe. Ono da ideš za mnom, da ja strahujem da li ćeš ti da pulaš nešto, da te ubije, pa da te ja... Pa kad ih dovedem sve, da, hoće. Da. Evo me, vraćam se. Pa, vovi, hoc. Sine, gledaj sad ovo. Da. Hola. Dobro, nije važno. Ajde, izađi nam. Šta si ti uradio sad? Jel ima mobova? Izađu. Ajde, Marta, jebem li ti, sve ti jebem. Ne, ne, molim te, nemoj. To desi ti u mako, sine, to ne želim. Sve je cenzurisano, nek. Nemoj sad da samo se izlogujem, uradim Alt F4. A kako bi to smešno bilo, znači. Da ih pulam sve i samo da uradim Alt F4. Kaži zašto me ostavi. Kaži zašto zaboravi. Kurvo raspala. Da, u stvari nemam ponedjeljak slobodno. Ja mislim, čekaj, šta je ponedljak? Kurac. Kurac na sir. Idemo! Ubrzo, ubrzo. Idemo! To je to. Završio sam s to. Završio sam s tobom, sine, znači, ne znamo se više. Nemoj. Pa izaš. Nemoš me ljubiti, joj, sad bi mogu ući u hosicu jednu. Joj, moram ući u hosicu! Jao, ko mi je opisao na Facebooku? Fuck! Fuck, moram...